Po onom broju dece predškolskog uzrasta, situacija ne bi trebala da bude zabrinjavajuća, jer taj broj je na nivou prošlogodišnjeg prilike broja učenika, no to nikad se ne zna. Migracija stanovništva je stalna, neko odlazi, neko dolazi, ali mi očekujemo da i ove godine upišemo 5 odeljenja, kao i prošle godine. Ne očekujem na nivou grada neke tehnološke viškove ako ostane na snazi ova mreža škole. Tako da, eto, ponavljam, ne očekujem neke velike poremećaje. Nadam se da će sve proći onako kako treba. Za nama za 5 odeljenja je potrebno minimum 125 učenika, pričam za centralnu školu. Prošle godine smo premašili dosta taj broj, imali smo 131 učenika u centralnoj školi, u istorijnim odeljenjima desetak, tako da očekujemo nešto slično i ove godine, a ostalo vidjet ćemo.